Kako sam ja onda mogla krivo parkirat kad uopće ni nemam kola? Ženo Božja, po 100. put ti govorim vam. Po 100. put vam govorim da mi s tim nemamo nikakve veze. Ja nemam ni voza. Gospodin, pustite nas da prođemo, žurimo se, ajde, maknite se, inače ću morat upotrebiti silu, ajde. Pusti me! Pa vidi ga! Da znaš da ću ja te da mene si nasrno. Majmune jedan, tužit ću te! Zapamtila sam ti broj značke. 57194. Molim vas, gospođo, ometate djelatnike na službenoj dužnosti. Daj, ostavi se nje, ajde, šta je? Stvarno mi je zapamtila broj značke. Slavko, ne možemo se tako ponašati. Šta sam je napravio? Malo sam je premjestio da možemo proći, aj te isto. Šta se odmah hvataš s njom? Na koji kat idemo? 3. Pa planinarimo ko planinari imaju. I nisam htio ulaziti u raspravu, nego sam gospođu sam htio reći. Hodaj. Dobro večer. Dobro večer. Ministre. Bivši. Zbog usklađivanja sa zakonima Europske unije i u cilju svekolikog poboljšanja naše usluge. Usluge, da. Nemojte me prekidat. Gdje sam stao? Dužan sam vas izvijestiti da su u sklopu testne faze svi policijski timovi opremljeni kamerom koja bilježi svaku intervenciju. Ovo sad isto. Da, gospođe, evo, ovo je kamera. Šta radite? Šta je? Šta se igrate? Skrivača? Šta vam je? Smirite se svi, nemojte se... Pa drvena Marija, 1, 2, 3! Ja se ne dam snimati. Gospođo, zakon kaže da se mora. Nećete me snimati ovako u spavačici. Zvaću policiju. Pa mi smo policija. Normalnu policiju, a ne ovakvu televizijsku. Znam ja što vi radite. Snimate me i onda budete od mene radili budalu. Ja televizijska policija! Gospođo, ovo nema veze s televizijom, kamera je tu samo zato da bi... Slavko, nemoj. Daj, pa šta nemoj? Pa ja od svoje 15. godine nosim glavu u torbi, a ona će meni da sam ja televizijska policija. Skidaj to sa mene, one skidaj, prije nego je razme tako. A sad mi dobro slušajte. Nema više kamere, nema više labavo. Smiri se malo! Da čujem šta se ovdje dogodilo. I dajte, vas dvoje se malo upristojite. Još jednom se ispričavam za ovo. Nisam vidio da mi je plahta zapela. Ma ne trebate se vi meni ništa ispričavati. Vidio sam ja i gorih stvari u životu od golog ministra. Čim se ti inače baviš? Ja? Ja sam novinar. Novinar? Da. Novinar. Bože, što mi ovo radiš? Mislim, ja jesam griješio, ali što sam ja to napravio pa da me ovako... Pa mogao bi ja napraviti par stvari. Slušaj, ovo što se noćas dogodilo, to je puka slučajnost. Ja to ne radim. Mislim, radim ja to. Ja svoju ženu volim, iskreno. Kako da kažem? Ona je nezainteresirana, jel? Dobro, ona nije najmlađa, ona je 3 puta rodila i... Svaćaš? Mislim, muško si, razumiješ što ti hoću reći? Ne morate se meni opravdati, nisam ja takva vrsta novinara. Ajde, reci što hoćeš. Ne razumijem. Ne razumiješ? Ne razumijem. Daj, molim te, nemoj se praviti blesav. Ko da ja ne znam vas, lešinar. Ako nanjušite samo jednu stvar, najmanju mrljicu, u stanju ste razapeti poštenog čovjeka ko Isusa. Ajde, molim te, reci što hoćeš pa da završimo s tim. Kako se ono kaže? Prijatelji bili, prijatelji ostali. Ma ne zanima mene ko s kim spava. Ja se bavim istraživačkim novinarstvom, mene zanimaju ozbiljne teme. Dogovoreno. Ali nema imena. No name. No name? Da, bit ću neimenovani izvor iz Vlade. I sve što ti još treba. U redu? U redu? Da. Što si ovo kao moje odijelo? Mora sam, policajac inzistirao da se obučem. Polica? Da. Uglavnom, sve je u redu, osim što je Ruža umrla. Umrla je? A što je sa mnom? Mislim, što si rekao? Istinu.
Istinu si rekao, da. Osim šta sam ja umjesto tebe uživao u glasnom intimnom odnosu s gospođicom Ivonom, što je uzrojilo gospođu Ružu i Martu, te na posljedku rezultiralo ružnom smrću. A Marta? Što je Marta rekla? To me zanima. Marta je sve potvrdila. Sve. Bože, hvala. Vidim ja da se mi čujemo i razumijemo. Molim te, Davore, riješi ovaj stan od pokojnice za Martu. To bi mogao biti problem. Zašto? Nema problema. Nema problema. Ja nikome ne ostajem dužan. Ja i račune plaćam. I molim te, daj mi tu košulju, idem sad. Ajde. Ja ću te sutra nazvat da vidim jesi li to sve riješio. Ajde. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Koji lik. I kako ću ja sad nagovorit onog kretena da da Marti stan? Ha. Irenu. Šta ću Irenu? U 4 ujutro. Gospođo Irena, dobro jutro. Davor Bubalo pri telefonu iz DB grupe nekretnina. DB, grupa ti opet ti. Znam, rano je, ali je važno. Preminula je Ruža. Gospođa Ruža sa drugog kata. Da, iz vašeg stana. Drago mi je da ste odmah bolje volje. Da. Imam ja ideju za biznis. Ja bi stvarno trebao knjigu napisati. Halt! Kam si ti krenula s tom kutijom? Kojom kutijom? Ma kaj ti misliš da ja imam mrenu? Lepo te pitam kamo s tim. Šta te briga? Briga me, jer se posle meni stanari žale. Koliko puta sam ti rekel da ne hičeš taj mači drek okolo po dvorištu? Ma ti se javljaš, a ovaj tvoj ker što ostavlja sve to oko... Ko je? Da. Hvala. Pardon, a kam ste vi krenuli? Pa jel, je ovo 47, je? Je? A, to ste vi po našu Ružu došli. A jadnica. Po Ružu? Zakaj po Ružu? Pa zato što je umrla. Kad? Noćas. A što ti nisi ništa čuo? Pa bila je hitna i policija i... Dečki, a iz kojeg ste vi groblja? Iz pogrebnog smo, gospođe, nego... Jel ima tu negdje lift? Kamo sreće da ima. A kaj bi ti s liftom? Vozikala se gore dole bez veze, a živiš u suterenu. Dajte, molim vas, malo vam je teško ovo, na kojem katu je pokojnica? Na drugom. Idete lijepo gore stepenicama, pa onda desno. Čekaj, to nije desno, jel? Ajte vi za mnom, ja ću vama Ma pokazati. nikam ti, ne ideš ti, odi doma. Ote prosim vas za menom. A mogli ste nam samo objasniti? Ma ne, u redu je to. Pazite da ne stepete tu teglu. Da, na tu sam mislio. Super. I cvijeće i sve. Ode tegla, joj poludit će Marta. Pepica, već sam ti rekao, odi doma. Neću, odi ti ako ti smetam. Da? Marta, ja sam. Evo ih. Jel ti to mene zoveš s kućnog telefona? Koliko puta sam ti rekla da me ne zoveš s kućnog telefona? Čekajte, stanite malo. Kaj ga niste mogli zaštititi? Kaj si rekao, Željko? Otišli su. Nisu otišli, sad su došli. Dobro je, gospođo, to... Nije dobro. Dobro je kad ja kažem da je dobro. Evo, sad je dobro. Može sad. Bože, koliko prašine. Ne znam li ta žena u životu uzela krpu u ruke. Ja te molim, pusti sad prašinu. Marta, reci mi, jel stvarno misliš da je pametno to što radiš? Molim te, prestani me gnjavit više s tim. Vidiš da imam posla. U redu. I ovaj trosjed isto ide. Pepica, pa
pusti ljude više na miru. Jesu ti već rekli da oni s tvojim grobnim mestom nemaju ništa? Ma nemoj, sad niko nema ništa s tim. A di onda moj grob? Kom ga je ukrao? Sveti Petar? Gospođo, kao što i sami vidite, mi u njemu nismo, tako da... Pepica, jel možeš malo brže? A ne mogu! Nemam propeler tu osjećam. Ja sam sve uredno platila, imam sve crno na bijelo. I gotovo. Gospođo, onda uzmete tu uplatnicu lijepo i javite se u upravu groblja. Pa ko je grob? A u vražu mater. Mo sram te bilo tu pred pokojnicom. Ljudi, ajmo, vratite se gore. Da ne bi malo sutra, pa vama je nizbrdo, vi se vratite. A kamo vi nosite? Pa znate li vi koliko je ovo teško? Pa dobro, vjerujte, nije ni njima lako, jer Ruža je bila komad žene. Ma vidi ga, pa di će ti duša, moj Željko? Pepica, nisam mislio ništa loše. Pardon, gospodin, a kam vi to nosite? Gospođo, a na koji kat idemo? Evo, opet ne slušate. Pa ćete opet tvrditi da vam nisam rekla. Daj, pomaknite se malo, no. Pa Željko, ti nisi normalan. Prije sat vremena si mi rekla da su otišli. Da su došli, rekao sam ti da su došli. Šta ću ti sad, još morat kupovati i slušni aparat? Ne treba meni aparat, ja ću im jako dobro. Nek ti mumljaš, zato nisi stavili zube. Kog si ih vraga dala radit kad ih ne nosiš? Rekao sam ti da su došli, ne da su otišli. To čak ni ne zvuči isto. Ajde, recite mi kaj on sad rekao. Jeste vi čuli što je on sad rekao? Mumljaš? Ne znam ja ništa, gospođo, ali ako se mi uskoro ne pomaknemo... Čekaj, a kud ćete vi s tim trosjedom? Pa to sam ja već 2 put pitao. Kaj sa tebe to briga, Pepice? I daj, molim te, miči tu smrdljivu kutiju iz haustora. Di si to vrit stavila? A Željko, tebi se zbilja ništa ne mre povjerit. Ako se mi uskoro ne pomaknemo, ja ću baciti ovaj trosjed. Da se niste usudili! A vi? Za mnom. Svi ste nesposobni. Spuštaj, ja ne mogu. Evo! Još si u pidžami. Ajmo, tu je unesite. Marta, šta je ovo? Ruža. Ha? Tu je stavite. Pa ne razumijem. Željko, nek sad prođu. Dobro, možeš čovjek. Jesu prošli sad? Šta izvodite vi? Nemam pojma pitanju. Marta, nemam ključ! Joj, jesi nesposoban. Svi ste vi muškarci isti. Ružo, oprosti. Marta, jel ti možda imaš ključ? Aj, maknite ovu mrtvu ženu od ovuda. Evo njega sad. Dobar dan. I? Bude meni neko napokon objasnil kaj se to tu događa? Moj sin se useljava. Ma nemoj. A kad ste mene o tome mislili izvestiti? Danas. Kerslih. Tak je i ovaj tu drogeraš došel na dan 2. I evo ga sad ovdje već 3. mjesec. O, sad sam i drogeraš. Nego kaj si? I koliko si neko staje kod vas? Ne useljava se kod nas, nego u Ružin stan. Aj? U moj stan? To ne bo išlo. A, to ti molim te riješi s Davorom. Ja sam sve potpisala, uredno platila i polog i 3 mjeseca unaprijed stanarine. Koja sad 3 mjeseca unaprijed? Otkud ti novci? Ti šuti. U redu. A ti evo ti. Čitaj, tu lijepo sve piše. Nemam ja kaj čitati. Stan je moj, fertik. Moj pradjer je ovu zgradu sazidal. Ja sam vlasnik svih ovih stanova. E sad, mojega, Bog mi nis. Dobro, osim tog. Nis ni mog. I tog. Davore, molim te ti riješi ovo. Ja sam s tvojom firmom sve papire uredno potpisala. Ma nema on kaj rješavati. A to kaj si ti s njim potpisala, to je sve ilegalno. Nije ništa ilegalno, ja sam agenat za nekretnine, a ovo je potpisala tvoja žena. Ma koja moja žena, ja nemam ženu. A Irena ti nije žena? Ona je moja bivša žena. Ma čekaj. Di ću ja sad spavat?